istina i disciplina. Čim se pred očima zamrači istina, odmah se gubi i put. Čim neko ostavi istinu, zbacuje i disciplinu. Bespućem i raspućem kreću se danas mnogi ljudi i čitavi narodi, samo zato što neće da poznaju istinu, a bez istine se ne zna cilj i ne vidi put, kao ni bez svetlosti. Vratiti se istini i disciplini duha, to je nasušna potreba našeg pokolenja, našeg vremena. Bez toga je propast neizbežna. Istina nalaže disciplinu. Zato mnogi ljudi ne mare za istinu, više vole laž, jer laž razrešava od svake discipline. Istina se drugačije naziva pravoslavljem, a disciplina duha poštenjem. Razmišljaj hitno i duboko o ovim dvema rečima i otkriće ti se mnoge tajne našeg vremena, našeg besporetka, našeg stradanja i savremenog lutanja. Misli za svaki dan u godini Svetog Vladike Nikolaja.